Kompletnu rekonstrukciju spomeničkog kompleksa u Vakufu i fontanu darivalo je Prijepolju Društvo srpskih domaćina i njegov predsednik Prijepoljac Nićifor Aničić 2012. godine, povodom obeležavanja 100 godina od Prvog Balkanskog rata i oslobođenja ovih delova Srbije od Osmanske imperije. Naredne godine završena je rekonstrukcija Trga oslobođenja i spomenika ispred zgrade opštinske uprave. Međutim, vrlo brzo započeo je maćehinski odnos nadležnih prema ovim kulturnim dobrima. Fontana u Vakufu je i prošle godine više bila van funkcije nego što je lepšavala grad i bila prijatno mesto za odmor. Fontane po sebi su simbol života, simbol večnosti, simbol trajanja. Izgradnjom ovog spomeničkog kompleksa i ove fontane, Društvo srpskih domaćina je imalo najozbiljniju nameru da ti simboli budu ukras i da budu mesto i prilika da se Prijepoljci ponose ovakvim jednim objektom. I ovakav objekat kada je izgrađen 2012. je predat opštini, posebnom plaketom je predat predsedniku opštine i ostala je obaveza opštine da ovaj spomenički kompleks održava. Nažalost, više to nije ono što je trebalo da bude. Ovo iz dana u dan postaje jedno ruglo i Društvo srpskih domaćina najenergičnije osuđuje ovakav jedan odnos prema pre svega istorijskom objektu ove opštine i prema jednom kulturnom blagu koje je trebalo da bude imidž ove opštine i ovoga grada. I ja ne vidim drugo objašnjenje i ne mogu naći drugi izraz po cenu rizika da bude možda i prestrog, da je ovo jedan krajnji javašluk i jedna neodgovornost onih koji treba da ovim objektom gazduju. Česma pored fontane je pokvarena i voda neprekidno teče, a građani Vakufa su nam rekli kako je pukla i vodovodna cev, pa se voda izliva na ulicu, što je naša kamera juče i zabeležila. Minulih godina o fontani se staralo javno-komunalno preduzeće Lim. Direktor Aziz Hadžifejzović nam je u telefonskom razgovoru rekao kako je komunalno preduzeće vodilo brigu o fontani, a kako je u rad puštana nakon što bi to zatražili iz opštine. Kaže i kako je održavanje fontane, nabavka hemikalija za rad i stalne kontrole ispravnosti vode predstavljalo veliki izdatak za komunalno preduzeće koje niko nije nadoknađivao. Prema njegovim rečima i sada će radnici komunalnog preduzeća otkloniti kvarove i osposobiti fontanu, a kao krajnji rok kada će biti u funkciji naveo je 7. jul, dan opštine Prijepolje. Po mnogima fontana je morala biti stavljena u funkciju znatno ranije. To je trebalo da bude mesto okupljanja mladih, mesto gde će majke dovesti svoju decu da u večernjim satima provedu pored svežine, mesto koje će stalno opominjati da je ovde se desio jedan takav divan događaj da je posle 500 godina Prijepolje ugledalo slobodu. Ovako, ovo je postala suprotnost onome čemu je Društvo srpskih domaćina stremilo i imalo nameru da ovaj objekat ogradi. Ja se nadam da će neki novi ljudi, neka nova lica shvatiti značaj ovog objekta i da će on biti u svom punom sjaju kao što je bio prvih dana. Fontana u Vakufu je slika odnosa nadležnih, ali i građana, prema kulturnim i istorijskim vrednostima i mestima, a prema rečima Budimira Teševića i ružna poruka nekim budućim darodavcima.